opus istine. Da li smo mogli da osetimo ljubav? Ne smemo pitati druge. Osetimo je srcem, jer iza nas požuda je daleko od Boga, a mi smo deca raja. O Bože, da li nam možeš reći da li nas je oteo đavo od tebe? Ili si nas oteo od srca, da govore nam da služimo njemu, da bi se plašili tebe? Ne znam. Nećeš nam to reći. Ko bi te služio u svetu u koga veruju samo oni koji te mrze iz očaja i straha za život goli? I bogočovek je tražio spas, a ti ga, oče, ostavi na krstu da tražimo veru koja zove se ljubav. Svetovnom čoveku teško ulaze u glavu sveti spisi. On veruje u ono što vidi. Kaži nam koju veru da služimo, tvoju koju ne znamo ili onu koju misliš da znamo. Svejedno, svaka je ista, samo daj Bože da verujemo u tebe, toliko si nam ostavio tvojih vrtova gore, a nečijih dole, svakome nasleđeno po tvojoj volji. U međuvremenu tvoje večnosti baci nam poneko seme razuma, daj Bože da razumemo tvoju istinu. Teško je kreaciji razumeti tvorca, možda ćemo i biti bolji, ko zna. Lepo, Marina Jovanović i Miodrag Todorović, moji gosti iz Leskovca, dobro jutro. Dobro jutro, bolje se naći. Dobrodošli, hvala lepo što ste došli. Hvala i vama na pozivu. Marina, šta smo ovo čuli? Ovo smo čuli jedan opus istine iz romana Razmišljenja palog gospodara, koji je izdat u Novom Miloševu 2011. u registraciji Matice Srpske, znači u Novom Sadu. Roman, znači jedna kompleksna priča metafizičko-teoloških obrada teme, gde se govori o palom čoveku. U ostalom, svi smo mi ovde pali u materijalnom, fizičkom, znači svetu, gde svi u sebi jednostavno bitišemo sa svojom senkom, sa svojim porivima, strašćima, sa svojom pričom koja je jedinstvena za svakog ko sa nama stupi u kontakt, jer mi smo svi duše, mada se svi predstavljamo nekako po onome čime se bavimo, po zanimanju, izmišljamo neke titule ega, ali zapravo mi smo samo duše koje pokušamo sebe da pronađemo u jednoj realnosti koja jednostavno je zabranjena da se kaže iz srca, zato vešto baratamo, znači, rečima i umom, i podanici smo ega. Upravo ovaj roman nam predstavlja razmišljanja svakog čoveka koji se bori samim sa sobom, da prepozna sebe u drugima, da upozna druge kroz sebe i na neki način da se vrati tvorcu odakle je i došao. Lepo, posjećamo nešto još od ove vaše dve knjige. Miodraže, i vi ćete mi nešto zanimljivo predložiti i nama i meni i gledalcima. Pa evo, slušajte, ja sam radio dugo godina u nekoj firmi kao menadžer, obišao sam 95% Srbije, ali bukvalno 90% gradova, sela. I kad sam seo osobu, odnosno Marinu, ja sam mislio da je to neka igra, šala, šta se dešava. I onda sam posle svih tih izvesnog vremena, kad sam video ko je ta osoba, ja imam običaj da kažem, to je osoba 601, i filozof, i pesnik, i književnik, i metafizika, i metafizikom, i parapsiholog, sve to skockano u ovoj osobi. Onda sam odlučio da napustim posao i da radim kao njegov menadžer, odnosno moja supruga. Iz kog razloga? Jeste zadovoljni menadžerom? Kako da ne? Kako da ne? onda smo krenuli jedan projekat Moć kao definicija života, gde smo na području Srbije započeli, odnosno sa mojom bivšom firmom, i to je počeo fino. Što smo taj projekat započeli? Prosto, Srbija je takva kakva jeste, problemi, sivilo, jednostavno rešenje je u nama. To što ona piše, kao što razmišljam pola gospodara, prosto po tom romanu mi smo napravili projekat Moć kao definicija života. Onda smo taj projekat radili u Leskovcu. Na primjer, sam rekao, od 150 ljudi koji su došli, negdje oko 30 ljudi je pronašlo posao. Odnosno, pronašlo je sebe. Marina piše poeziju, prozu, sve to kombinuje sa metafizikom, filozofijom, parapsihologijom. I prosto, specifičan roman, verujte, uzmiš roman, zamisliš neku problem, otvoriš ga i prosto ti se kazuje. Neverovatno, ali istinito. Onda smo te seminare odradili u Valjevu, u Leskovcu, nešto smo radili u Novom Sadu. Radili smo
u Nišu i polako širimo na Srbiju. Marina Smo ima još jedan roman, Totalna blokada, koji do kraja godine izlazi iz štampe. Znači, ima tu još specifične stvari, rešavanje problema. Ljudi dolaze sa neverovatnim problemima. Razgovarajući s njima, čitajući taj roman, dolazeći na seminare, oni posle prosto, kako bih rekao, kao da su se preporodili. Znači, tu je specifično, neobjašnjivo je bilo šta se dešava. Međutim, kad sam malo bliže počeo da uđem u suštinu toga što ona radi, što piše, što priča, prosto sam video kao da je neko je bacio sa neba tu i šta sam ja hteo? Da to prezentujemo svakom televizijama, radimo i sa zavodima i sa opštinama. Prosto da ljudi pogledaju, da pročitaju, da nađu rešenje svog problema. Osnovni cilj je da sve to što radimo seminare, njena pisanja, je da ljudi pronađu sebe, da reše svoje probleme, da vide nešto dobro u tome. Jednostavno, ljudi u Srbiji žive u strahu. Treba se osloboditi straha, pronaći sebe. Sva rešenja su u nama. Verujte, ja sam svoje rešenje, kad sam upoznao, našao rešenje u sebi. Odnosno, izvukao sam to najbolje u sebe. I njenim predavanjima, njenim seminarima, savjetima, pisanjima, prosto ljudi pronalaze sebe, pronalaze svoje rešenje. Tako da i dalje nastavljamo, evo i sa vama, tu ćemo uraditi nešto kao što smo radili Leskovcu, kao što se radi Valjevo, kao što se radi Nišu, postepeno grad po grad, da kažemo onako metaforički, osvajamo. I to je, kako bih rekao, delo koje je nesvakidašnje nešto, antologijsko delo. E, još uvijek to, kad kažem antologijsko, to je nešto visoko, veliko, još uvijek ljudi, šta mi hoćemo, da se ljudi samo upoznaju s time, da pogledaju, da čuju nju, da čuju njene predavanje, njene seminare i onog momenta kad ljudi pronađu sebe, kad vide sebe, nema problema. Mi imamo svoju stranicu Transformacija duše, imamo profile, mogu da se jave i nama i njima i ovdje, što bih ja još rekao, započeli smo sa vama. Ja bih voleo da se posle naše misli ljudi vama jave da i ovdje probamo da napravimo nešto. Ništa, svi zajedno dobijamo. Ako pronađemo rešenje, ako pronađemo sebe, ako pronađemo posao, ako psihičke probleme rešimo, ako stresove suzbijemo, strah sa sebe. To je, znači, osnovni cilj je da pomognemo i da imamo, da zajednički uspemo. Znači, da u stanju kako Srbija jeste, prosto ponekad čovjek se zapita da li je moguće da je tako. Ne. Mnogo ljudi ima koji imaju inteligenciju, koji imaju znanje, treba ih samo izvući, podići, da samo to pokažu svoje. Verujte, evo sad se malo ježim, toliko pametnih ljudi ima u Srbiji, da prosto oni ćute, treba ih izvući, dati im nešto da se podignu. Marina, gdje su sljedeće radionice? Otprilike, radila sam znači u Nišu, privata, znači priča. Ovo sa opštinom, znači, bilo je javno u Leskovcu, radila sam promocije, možete da vidite na internetu. U Leskovcu su imali izuzetno lepu promociju, podržalo je sveštenstvo i to moram da napomenem. Znači, roman je na duhovnoj stazi, na duhovnoj razini, tako da Pravoslavna crkva je podržala tu priču, znači oblasni paroh, recenzija je također urađena preko hrišćanske, znači, zajednice. U Novom Sadu sam jako isto dosta radila seminare. U privatnoj formi knjige su isključivo dostupne posetiocima, znači mojih predavanja i seminara. Prve dve knjige morat ću da napomenem. One su već objavljene 2006. godine u Novom Sadu, isto u katalogizaciji sa Maticom Srpskom. To je u pitanju poezija, međutim ovo je nešto zbiljnije delo. Kako je to mene navelo da se bavim ovim poslom? Inače, ja sam 20 godina radila u Nevini kao referent prodaje, znači u marketingu. Imala sam jako puno iskustva, kontakata sa ljudima i na osnovu celokupne te priče i onog kulturnog obrasca, socijalnog obrasca u kome smo se, znači mi nalazimo i dan danas se nalazimo, preživjela sam onu, da kažem, tranziciju. 2017. sam, znači, samostalno napustila firmu koja i dan danas radi, reč je o Nevini Leskovac, koja je dan danas, dakle, aktivna, koja je želeo i sve je pronašao tamo, ostaje tu gde jeste. Ja sam jednostavno pronašla sebi neki novi pravac. Dakle, 2006. su izdate dve zbirke poezije. Roman je 2011. On je pisan otprilike 8 godina. To je zbir iskustava, čisto moje viđenje i slika i kontakt sa ljudima sa kojima sam ja dolazila na psihološkim radionicama, koja se radila, znači, od svoje 25. godine.
otprilike to je to što je mene navelo, jer jako puno ljudi koji su došli, jednostavno, zbir tih saveta se zapravo nalazi u romanu. Onda sam vidjela da je to jako teško, znači obimno delo, odlučila sam transformaciju duše na mojoj stranici, da polako sekvence izlažem, jer ljudi ovdje kao ljudi, jeste, ko čita, čita, ali jednostavno, svako bi nešto u blic formi, svako bi želeo neku instant priču, svako bi želeo rješenje problema, jednostavno, ono, instant priča i to je to. Jednostavno, ljudima ne treba previše bacati informacije. Čim se više informacija skupi na gomili, onda oni izbjegavaju sve što je teško, sve što je nerazumljivo, sve što ljudima nije jasno, sve što prema čemu predstavljaju otpor, to je strah. Baš to suočenje sa svojim ličnim strahovima nas navodi da mi počinjemo da sagledavamo stvari iz nekog drugog ugla. Ne samo ono što vidimo. Ono što vidimo većinom su samo projekcije nametanja, znači, kulturno-socijalnih obrazaca. Znači, porodicu u kojoj živimo, normalno da je nama jedan oslonac, ali s druge strane treba pogledati nešto izvan. Ne treba se samo učauriti i tapkati u mestu. Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu, internet stranicu, da vas pitaju, raspitaju se. Da. Čak i ko nema jednostavno Facebook profil, može na Google da ukuca transformacija duše i onda će direktno ući, znači, na stranicu. Nadamo se radionici u Staroj Pazovi ili okolini, da nam bude bolje. To sve zavisi od interesovanja, normalno. Da, od interesovanja. Meni je drago da ste pozvali, da vidio sam da tu Stara Pazova baš odlično radi. Odnosno, podizanje kulture, književnosti, neki viši nivo, jednostavno dolazanje da zauzme svoje mesto tamo gde stvarno pripada, kroz te radionice, kroz seminare, kroz gostovanja, kroz emisije, čak i neke seminare gde možemo i javno da održimo na televiziji, gde bih približili to ljudima. Ljudi, prosto, znate kako, kad ljudi čuju nešto, ne znaju šta je to. Kad saznaju šta je to, onda traže to. Ili da mu treba ili ne treba, prosto, dugodno sa radio kamenaža, neke druge stvari, treba mi patika za tenis, za ovo. Evo mi treba da nađem sebe. Prosto, takav je to. Znači, seminar je moć kao definicija života. Započeli smo, evo tu ćemo i sa vama, sa televizijom, ja bih voleo, pošto smo započeli ovo posao sa vama, da nastavimo saradnju, prosto u obostrano zadovoljstvo, odnosno više strukovi sa ljudima koji dođu na seminar, koji mogu da postave pitanje, koji mogu da rešavaju svoje probleme, ali seminar se radi po romanu, znači specifično. Znači, kad se kaže moć kao definicija života, onda se to je roman Razmišljanja Pala gospodara. I iz njega se izlače sekvence, izlače seminari, buđenje i tako dalje. Znači, moja želja, ne samo želja, nego ideja koju smo realizujemo, da jednostavno izvučemo, da podignemo ljude te koji znaju nešto, da podignemo Srbiju, evo, svi zajedno nešto radimo, odnosno, kako kaže, ne dolazimo na posao da tu neku platu, stvarajmo, ostavimo nešto iza sebe. Ja, kao što sam rekao na početku, Marina stvara i ostaje nešto i sve nešto vredno. Ajmo sa tu vrednosti da postavimo tamo gde sve mesto je. Hvala lijepo što ste bili gosti u programu, što ste došli čak iz Leskovca, ali nadam se da ćemo se opet vidjeti i pričati na ovoj vrlo i jako zanimljivoj temi. Hvala i vama i pozivam sve gledalce Stare Pazove i nadam se da ćemo se ponovo vidjeti. Hvala lijepo.